I čao ljudi, veliki pozdrav za sve vas, dobrodošli posle toliko vremena ponovo u novi video, to jest na novi video. Zašto meni je bilo? Pa, videli ste u početku klipa Sefa Kukuruza, radilo se još svašta nešto i konačno rekoh, ajde da snim klip, jer ponovo neće biti nekih 20-ak dana klip, to jest najdalje do 20. maja, jer sa mojom crnkom idem malo do planine Ozren, idemo malo planinarenje i svašta još nešto tu, tako da rekoh, ajde da snimim bar jedan klip pre toga, a tamo ćemo biti aktivni na društvenim mrežama drugog tipa, ne YouTube-a, tako da rekoh, ajde da snimim još jedan ovaj klip. Vidim da je dosta popularno ovaj fazon da se radi i evo koje parfeme od dizajnera ću ja, to jest nikada neću prestati da ih ne reklamiram, nego da ih hajpujem, da tako moderno kažem, ok? Tako da, ajde krenemo. Naravno, pre samog klipa, kao i uvek, već ste navikli na to, ide poklon po dekant svih ovih parfema sa liste. Sve što treba da se uradi da bi učestvovali u ovom giveaway-u jeste da se lajkuje klip, subite na kanal da bi zapratite na Instagramu Srpski Ergazam i da se učlanite u moju Facebook grupu Parfemska družina Sendgazam. I kada klip pređe 200 lajkova, ja izložim srećnog pobednika koji će osvojiti svih 5 dekanata. Namerno malo miksujem, nekad je 1, nekad je 5. Eto, takve sam volje da se ovo sada desi, tako da eto, krenemo na klip. Nije mi toliko uporedo da upoređem sad ove parfeme zajedno, jer su neki malo i slični, ali neki totalno različiti. Uglavnom, ovih 5 dizajnera ću ja nositi bukvalno ako ikad mogu da ih nalazim. Ne ikad, ne ako... Ako budem mogao uvek da ih nalazim i kroz 100 godina, ja ću ih uvek nositi i vama toplo preporučujem da kupite, to jest nabavite ove parfeme. Pa da krenemo. Ajde da kažemo, peto mesto parfema koji ću uvek vama preporučiti jeste parfem koji dolazi od kuće Dunhill i parfem se zove Icon. Ima još tu Icon Elite, ima još tu nekih raznih ovih flankera ovog parfema, a ovaj parfem je po meni fantastičan za ovo vreme. Znači, za proleće, taj citrusni vibe, neroli vibe i ta neka interesantna, mistična gorčina u ovom parfemu je za mene stvarno nešto što je za proleće čista desetka. Traje lepo, traje preko 6 sati, fina aura projekcija, smešno košta 35 do 40 eura, zavisnosti u kojoj online parfimeriji ga nađete i u zavisnosti u kojoj Facebook grupi. Tako da, ko želi tu gorčinu sa tim citrusima za proleće, a da malo plati, Dunhill Icon. Sad idemo do malo mračnijeg parfema, parfem koji već podseća negde na neki mnogo skuplji, luksuzni, jači, a i kvalitetni parfem, a ovaj parfem jeste, to jest dolazi od kuće Calvin Klein i parfem se zove Obsessed for Men Intense. Da, ovaj parfem podsjeća na čuveni Black Afghan od kuće na Somato i ovo je, moram priznati, malo nosivija verzija zato što ima taj moment koji vas čini da se osjećate nekako egzotičnije, dok je Black Afghan stvarno mrak od parfema, onako mistično, mračno, crno, a opet onako šmekirski, gospodski. E, imate svega toga ovde, ali mnogo onako u light verziji, kako da kažem. Znači, imate kao light taj moment, znači svega toga imate, samo eto ovde light, znači lakše za nošenje i fino traje za ovu, cenu isto košta nekih 35 evra do 40, traje isto preko 6 sati, roka dobrih 2 sata tu neku projekciju, parfem koji je bukvalno može da se nosi all season, znači apsolutno ga vidim za sva godišnja doba, jedino on baš ne leti za plus 40, tako da šta ćete više za te pare. Tako da ono, Calvin Klein, Obsessed for Men Intense. Sljedeći parfem dolazi od kuće Prada i ovaj parfem koji zaslužuje mnogo, mnogo, mnogo više hajpa nego njegov flanker, Prada Porom Intense. Da, pričamo o Pradi Amber Porom. Ovaj parfem je za mene mnogo bolji parfem, mnogo elegantni parfem, više gospodski, više šmekerski, onako džentlemenski parfem. Prada Amber Porom Intense je malo jača, je više ishajpovana, ali ovaj parfem i duže traje, i bolje projektuje, i
ima taj sapunasti moment koji nije ono tipično Prada lom sapunasti, nego već ima svoj neki vibe u ovom parfemu sa prizvukom tog sapunastog momenta, ali za mene mnogo bolji parfem od Prada Amber Porom Intense. Slični su, ali ne toliko, tako da ako želite da mirišete čisto gospodski, blago sapunasti, a opet unikatno i onako baš gospodski, Prada Amber Porom, pravi izbor. Ne intense, meni traje čak 8 sati, što je full trajanje za ovakav tip mirisa. Isto ima neku projekciju, dobro, neki 2 sata, posle toga se približava uz kožu. Aura je sve prisutna, tako da pravi izbor, isto košta nekih, pa malo je skuplji od ovih, nekih 50 eura. Tako da, Prada Amber Porom. Sad dolazi jedan parfem koji, nikako da se setim kako se nekad zvao, spominjao sam ga više puta u klipovima, ali parfem koji se apsolutno magično probio što se tiče dopadljivosti i komplimenata i tog zavodničkog nekog momenta sa tom notom rostovane kafe i tih konjaka, začina, cimeta. Parfem dolazi od kuće Halloween i parfem se zove Man X ili ti X ili ti X. Ovo je flanker Halloween Man parfema koji nisu apsolutno slični, totalno različiti, ovo ima neku svoju stranu, ovo ide skroz drugačije i parfem je jednostavno magnet za komplimente. Devojke otkidaju na ovaj parfem, odrađen je maestralno, vidi se taj dizajnerski miris, taj dizajnerski šmek, nema ovde sad ničega, niš ili nešto, ne znam čega spektakularnog, ali ovaj moment sa tom kafom, pomešan sa ovim notama alkoholnog pića u vidu ruma ili nekog viski ili brendija, brukica. Znači, odrađeno fantastično, skuplje komplimente, traje preko 10 sati, idealan za zimu i jesen, može sada u proleće kad je ovako promenljivo vreme, ali nikako ga ne bi ja lično losio leti, ali ovo je jedan od onih parfema koji dobijate sve to, isto ne platite mnogo, 200 ml, 200 ml košta nekih 55 eura. Doduše, u inostranstvu ovde ga nema, slabo se nalazi, slabo se i uvozi kroz ove i parfemske grupe i online parfimerije. Tako da, da kažem, drugo mesto, Halloween Man X. I za prvo mesto sam ostavio možda i najbolji letnji parfem ikad koji se napravio na svetu, dizajnerski. Parfem ga. Parfem se više ne proizvodi, nažalost, ali se vrlo lako nalazi u našim grupama. Učlanite se, raspitajte se tamo. Parfem dolazi od kuće Bulgari i parfem se zove Aqua Amara. Ovo je jedan morski parfem, da kažem, imate taj blagi šmek mora, nije kao Aqua di Sale, gorak, citrusan, akvatično, ali potentan parfem koji traje preko 6 sati, koji fantastično i projektuje i ima auru i jednostavno celokupne performanse s tim trajanjem su odličan 10 za ovakav tip mirisa. A što se tiče komplimenata i unikatnosti parfema, ovo je čista desetka. Najbolji za leto, može i u proleće kada krenu malo ove jače temperature, ali što se tiče leta, ovo je magija u ovoj pjosnatoj bočici parfema koji košta, u zavisnosti gde ga nalazite, ali 50 ml košta 50 eura, 100 ml košta malo više od 100 eura, nekad malo manje, sve zavisi od momenta kada naleti ovaj parfem, ali požurite, više se ne proizvodi, sve je teže i teže da se nađe. A što se tiče komplimenata, unikatnosti i uopšte samog mirisa, ovo je bruka, brukica od parfema. Tako da, prvo mesto ove liste parfema koje ću ja vama uvek da preporučujem i da hajpujem jeste Bulgari Aqua Amara. Ljudi, to bi bilo to za ovaj klip i za, nije bilo klipa skoro 2 nedelje, sada izbacujem klip i neće ga biti još 2 nedelje, tako da od 20. maja otprilike se ponovo vraćamo, ponovo smo tu svi zajedno. Ovo je sada bio moj single, to je samostalni klip, nadam se da vam se svidio, ukoliko jeste obavezno me podržite lajkom, subujte se, zapratite me na Instagramu, učlanite se u grupu, Facebook grupu Sengazam, parfemska družina Sengazam, i kada klip pređe 200 lajkova, jedan srećni gledalac će dobiti svih 5 parfema u vidu dekanta. Tako da, nadam da ste dobro, ne zamerite što me nije bilo i ne zamerite što me neće biti, to jest nas, ali vrlo brzo se vidimo sa novim klipovima i novim fantastičnim projektima. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ljubim vas, vaš brat
i vidimo se uskoro. Ćao!